Hristos Vaskrse, dobro podne. Evo naša mala ekspedicija je krenula putem centra, putem Riks muzeja, gde ćemo pogledati Rembrandtovu izložbu. I kao svi Beograđani koji su navikli da idu peške, ne samo zato što nemaju metro, nego zato što nemaju ni gradski prevoz poslednjih par meseci, mi ćemo danas peške da obiđemo skoro sve, ali do Zandama ćemo morati da idemo vozom. Da ćemo se sresti sa ocem Nenadom Milićem i Lukom Bilbijom i održati jednu malu probu za sutrašnju liturgiju. Sutra je nedelja mironosica i nadam se da ćemo i mi kao neke mironosice doneti nešto lepo u životu amsterdamske parohije. Smrtiju Tvojeju, Gospodi, požrtal bi smet i voskresenjem Tvoji spase bi spasal jesi. Pomjani blagoutrobne i nas, jakože pomjanul jesi razbojnika, o carstvi nebesnje. Radujte sja i veselite sja, jako mozda vaša mnoga na nebesje. Svjati krepki, svjati besmrtni, pomiluj nas.
voskrese, radost donese. Pčele se rojte, a ptice pojte, Hristos voskrese, radost donese. Anđeli stojte, pesmu trojte, Hristos voskrese, radost donese. Nam dvori domaćina, što nam je gnezdo sokolovo, to nam je sotra domaćina. Javore, zelen bore, to nam je sotra domaćina. Maslo mela, Dimitrija. Svi u redom, blagosiljaju. Maslo mela, zlatnom rukom, zlatna ti bila. Može, kako se može. Nemam šolje. Da. Nemam...